Sad ću da vas upoznam s jednim mojim drugarem s kojim ću se družiti naredna 24 sata. Radijator, da ljudi moji, znači uskoro, ti i ja, kao što ste vidjeli po naslovu klipa, a i po thumbnailu, vezan ću biti za radijator. Kako? Pa tu je sve, ljudi moji, tu je sve potrebno, znači da se ja vežim i da se ja ne mogu pomjeriti odavde naredna 24 sata. Ovo će biti jedan jako, jako težak challenge, ljudi moji, pošto ću sad da donesem sve stvari koje mi trebaju, tipa hranu, piće i tako neke bitne stvari. I ovdje ću bukvalno i da spavam, sreće imam ovaj lazy bag, ali ajde sad ću vam to sve pokazati. Znači ne znam samo da li da sjedim ovako na lazy bagu ili ću polako prvo dole napod. Ne, imamo 24 sata, imamo vremena, tako da nije ni bitno. Tu je iza mene, kao što vidite, TV, sreća, znači mogu igrati igrica, tako da ništa. Mislim da je vrijeme da idemo prikupiti sve potrebne stvari. Kao što vidite, uskoro će 8, za par minuta, znači sutra do 8 na večer moram biti svezan za ovaj dole radijator. Tako da, ovo će biti jako teško i imamo tipa 2 minute da prikupimo sve stvari i da se svežem tačno u 8. Tako da idemo. To je moje mjesto, kao što vidite, ovaj veliki, ogroman lazy bag, znači tu bukvalno mogu da legnem, ali to će trenutno biti prilike tu. A ovaj tepih mali ću da privučem, evo, ovdje gdje ću biti svezan. A da mogu tu lagano sjediti, džojstik moram da privučem zato što ne znam da li ću uspjeti kasnije. Ljubičanstveni džojstik, tu će biti. I daljinski od TV-a, isto tu će biti. I ništa, hajmo sad da uzmemo potrebne stvari. Od čega prvo da krenemo? Od frižidera. Ovo će mi trebati. To ćemo ostaviti tu. Ovo će mi trebati. I to ćemo ostaviti tu. I ovo također će mi trebati, znači to je hljeb, tu su neke paštete, tu je kola, to ćemo sve da odnesemo tamo. I šta mi još treba, pojma nemam, da vidimo malo nešto ovdje, možda slatko. Ajde, za svaki slučaj ćemo i ovo da uzmemo, tako da. Ma ništa, idem ja sad ovo odmah odnijeti ovdje, neka stoji. Sve ćemo mi to polako tu da poredamo. Uzet ću, taman tu je i čaša moja. I ovako. Kola, to ćemo da odnesemo isto tu. Moram nečim da pomažem, jel tako? Pa logično da je tako. Stavit ću ovdje. Valjda ću moći da dohvatim, ma mogu sigurno, znači tu su mi lisice i kad se svežem to će biti, ma to je odlično. Mislim da sam se lijepo pripremio, znači sve mi je tu bukvalno, šta će mi još trebati? Trebat će mi možda neka dekica da mogu spavati, ali možda čak i neće zato što je tu radijator, ono realno uvijek je toplo. Ne znam kako ću zdržati, bukvalno bit će mi pretoplo, ali ajde, nema veze. Ovo neka užina, mislim da ću imati sasvim dovoljno hrane. E sad, vrijeme je da se vežemo, znači ovdje je ovaj moj tepih maleni i tu su lisice i ovo je ključa, nema, znači bukvalno sad ako se svežem to je to. Ovo vam je zvuk, da vam dokaže da sam se svezao, bukvalno znači to je to. Ne mogu se pomjeriti, joj možda sam čak malo previše stegao, oh my god. Ma nije, okej. Ništa ljudi moji, znači sad ću malo ovako da odmorim, dok mi ne dosadi ovako da sedim, pošto sad mogu samo da pijem, mogu nešto da jedem, ali nisam bukvalno gladan. Mogu da igram igrice, ali neću još neka. Da malo dosadi, pa onda ću uzeti igrati igrice. 8 sati je. Ko će izdržati 24 sata? Pa ja sam glup, ja sam definitivno glup. Pa što nisam uzeo neki šorc, neku majicu kratkih rukava? Gotovo je sad. Ovakav moram biti sve vrijeme. Ali imam zanimljive čarape, jel tako? E, ovako ćemo se radijator ja gledati svi 24 sata. Nego ljudi moji, ajde mi pišite dolu u komentar da li bi možda bila pametna ideja da snimim 24 sata na WC šolju. Snimit ću definitivno ako to vi želite, tako da lajkajte ovaj video. Idemo 40.000 lajkova ukoliko želite 24 sata na WC šolji. Mislim da će mi to na neki način biti i lakše i teže. Zašto lakše? Zato što bukvalno mogu da... Ovako ne mogu. Ja, pa i to sam zaboravio. Vrijeme je definitivno, dosadno mi je, znači prošlo možda sat vremena. Idemo igrat nekih igrica.
E sad, koju igricu ćemo igrati? PlayStation mi nije uopšte daleko da promijenimo ovako CD, ali ja od CD-ova imam samo FIFA, tako da možemo igrati samo FIFA. Ali imamo ovdje i UFC, imamo i Need for Speed, ne znam da li vi to vidite, ali ja mislim da vidite. Imamo Uncharted, FIFA, Crash. Imamo zanimljive igrice, realno, tako da imam nešto da skinem, nešto što nisam skinuo, sve ćemo da vidimo. Igrice i... bukvalno sam sve skinuo. Pa, sve sam skinuo, nije imam Boat Simulator. Ali nećemo to igrati, ne dam se skidati igricu. Ništa, ajmo igrati, bit će mi teško igrati, ali ništa, ajmo malo UFC-a za početak. Sad ga, nogo u glavu, to, to me Gregore legendo. Op, opa. Idi, odmahni se, ne, o, jes do sad. Opa. Ubija njega. Opa. Kakav udarac. E, ako mi se potroši baterija od joysticka, neću moći puniti. Ne, samo da me... Samo ne ti, pusti me konju da naksa od mene. To, šta, sad da? Šta ti, šta mu radim? Te pusti me čovječe da ustanem, da se borim oko ljudi, nemoj me fatat. Igrate li vi ljudi moj UFC-a? Meni je ovo brutalno, znači predobra igrica. Preteško je ovako igrat, nema šanse. Ne mogu, znači mora mi biti sve vrijeme ovako ruka ovdje. Preteško je, umorio sam se definitivno. Kako ću zaspat večeras, nemam pojma. Volio bi stvarno da mogu malo odspavat, bar nekih 5 sati, da me što prije prođe, jer ne mogu, ako ovako budem morao biti budan cijelu noć, ja ću definitivno zadnju. Prestanim ovaj challenge, znači ja ću da failam. Bukvalno sam se na ovom radijatoru uvrnuo kola karona, ljudi moji. Znači, ja ću koći, sutra neću moći da hodam. Evo. Ibrahimović, ljudi moji, go, 1-0. To legendu, to svaka čast. Ne može protiv mene niko na ovoj FIFA ništa. Vidjeli ovo? Ne znam koliko možete vidjeti, ali... Bilo je blizu. Pomazite mi ovdje šta da radim. Spavat malo, a? Ako budem mogo. Ej, pa privučem sve do Ajla i Ziberga. Ajde da vidimo kada ćemo to uspjeti. Aaaa, bacio sam predaleko. Dobro, mogu doći do toga, mogu, super. Mogu, ali nikako leći na ovo, nema šanse. Trebao sam desnu ruku, a da sam desnu ruku ne mogu ništa igrati. Stanite. Imam ideju, evo ovako. Ovo, jes dobro. Ovako uzgledat ću mogu. Mogu možda ovako da zaspim. Da vidim, već da približim. E tako. E, super. Lako je odlično. Aj, kad nisam prosao svog. Dobro i nisam. Gladan sam, već sam malo obladnio. Sreća, iako mi je vezana ruka, ja s njom mogu nešto da radim. Evo vidite, otvorio sam ovo sasvim normalno. Prijatno. Je, bacim se dobro. Thank you.
više ne mogu. Ja više stvarno ne mogu, ljudi moji, šta da radim? Nema teorije da ja izdržim ovaj challenge. Ne znam više šta da radim. Umru sam skoro, eto. A imam još sigurno puno vremena. A ne znam. Marina! Marina! Ključ! Nesi ključ za ovo govno. Baci ključ, molim te, daj. Ne. E, Boga mi mogu da ga dohvatim. Pa, e tako. Aj, olakšanja, šta je ovo? Utrnula mi je ruka, ljudi moji, niste svjesni koliko. To je to što se tiče ovog videa, ja više stvarno ne mogu. Meni je žao, ja nisam mogu da izdržim ovaj challenge. Vi, ako je neko radi od vas, nek napiše dole u komentar da li je izdržao ili nije. Ja nisam, šta da se radi. Tako da, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Vidimo se možda u onom videu na WC šolji. Pišite mi dole u komentar da li to želite. Ne znam da li ću to moći izdržati. Možda čak i mogu, pošto nisam svezan. Ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom, to je to. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A tada, ljudi moji, lijep pozdrav i čao!